Presekom u 15 časova utvrđeno je da je ukupan broj obolelih od COVID-19 porastao na 2867, dok se broj umrlih popeo na 66, a ukupno je 127 osoba na respiratoru. Zamenik direktora Instituta Batut Darija Kisić-Tepavčević kaže da su brojevi u vezi sa stanjem koronavirusa u Srbiji stabilni, pa čak i u blagom padu. To ne sme da nas zavara jer upravo sada, ističe Kisić-Tepavčević, moramo da budemo maksimalno odgovorni i da poštujemo mere. Vidimo da su brojevi koji ukazuju na opterećenje bolestju stabilni, čak i u laganom padu, ali to ne sme da nas zavara. Moramo sada da maksimalno se još skoncentrišemo jer, kao što smo već i najavljivali prethodni dana, ako ovako nastavimo, izvesno je da se uskoro bliži kraj i ove epidemije. Epidemiolog Predrag Kon navodi da se beleže peti dan da je kriva obolevanja od koronavirusa zaravnjena, ali da moramo biti vrlo striktni u merama. Mi smo dobro. U celoj ovoj situaciji mi jesmo dobro. Samo toliko hoću da kažem. I nadalje moramo da budemo vrlo striktni u svim merama koje smo isplanirali. Direktor infektivne klinike u Beogradu Goran Stevanović kaže da za svaki region, posebno za centralne bolnice u Nišu, Novom Sadu i Beogradu, postoje planovi za proširenje u skladu sa potrebama. Iako imamo veliki broj obolelih, još uvek nismo u situaciji da razmišljamo o tome da li ima dovoljno kapaciteta ili nema. Po planu se sukcesivno uključuju i bit će sasvim dovoljno kapaciteta. Nadamo se, kao i što su moji kolege epidemiolozi rekli, da ove cifre koje ne govore o značajnom porastu jasno potvrđuju da pošto mera distanciranja zaista daje rezultate i da je izuzetno bitno da nastavimo dalje da se ponašamo po tim merama, jer to je ono što će nam čuvati kapacitete bolnice. U Kliničkom centru Srbije završena je izgradnja specijalne COVID laboratorije koja će omogućiti masovnije testiranje, navodi Kisić-Tepavčević. Tokom vikenda će da dođe aparature i mašine za ovu laboratoriju. Njen kapacitet će da bude 2000 testova dnevno i očekuje se da krajem sledeće nedelje bi to moglo da profunkcioniše, tako da se značajno povećava kapacitet. Izgradnja specijalne laboratorije počela je 25. marta, a radovi su završeni u rekordnom roku.